Kako uvek stavljati Boga na prvo mesto, da bi sve ostalo došlo na svoje mesto? Dođe trenutak u životu svakog vernika kada smo primorani da zastanemo i zapitamo se: ko zaista dolazi prvi u mom srcu? Ne u teoriji, ne u nedeljnim rečima, već u tihim jutrima, u kasnim noćnim satima. Odluke u mislima kuđe niko ne vidi i izbori kuđe niko ne aplaudira. Istina je da našim usnama možemo reći da je Bog na prvom mestu, ali naši životi mogu govoriti drugačiju priču, jer će ono što je na prvom mestu uvek oblikavati sve ostalo. Pa gledajte oko sebe, ovaj svet nas vuče u hiljadu pravaca. Pasao zahteva naše vreme, odnosi traže našu pažnju. Telefoni nam neprestano zuje zbog stvari koje deluju hitno, a retko kada jesu. Preopterećeni smo, preuzeti obavezama i često smo slabo povezani sa onim kuđi nam je dao dah ovog jutra. I nekako, u buci svakodnevnog života, Bog se gura u drugi plan. On postaje nešto što posečuđemo nedeljom, umesto nekoga sa kim koračamo svaki dan. Ali duboko u sebi, vaša duša već zna da ovaj život zaista funkcioniše samo kada je Bog na prvom mestu, ne samo važan, ne samo uključen. Prvo u vašem vremenu, prvo u vašem umu, prvo u vašim finansijama, prvo u vašim odlukama, jer kada je Bog prvo, sve ostalo nađe svoje mesto. Kada je On prvo, mir dolazi, javlja se jasnoća, prioriteti se usklađuju i čak kada udare oluže, vaše srce ustaje čvrsto. Ne zato što je život savršen, već zato što je temelj taj. Ova poruka nije u krivici, ona je u pozivu. To je nežan, ljubavlju ispunđen poziv da se vratite svojoj prvoj ljubavi, da uskladite svoje srce sa nebom, da prestanete da dopuštate manđe važnim stvarima da sede na prestolu kuđi od samog početka nije bio njihov. Biblija nije nejasna po ovom pitanju. U njoj piše: nema ćeš drugih bogova osim mene. Ne zato što je Bog nesiguran, već zato što je On dostojan i zato što zna da se naši životi raspadaju kada bilo šta drugo dođe na prvo mesto. Možda je danas dan kada će se nešto promeniti. Možda je ovo trenutak kada Bog govori direktno tvojoj duši, ne sa osudom, već sa uverenjem. On ne traži deo tvog vremena ili deo tvoje naklonosti. On traži tvoje srce celo. I kada mu to daš, kada ga zaista staviš na prvo mesto, otkrićeš vrstu slobode, snage i svrhe kuđu svet ne može da ponudi, a pa kao ne može da ukrade. Zato hajde da ne počnemo samo rečima, već predajom. Neka ovo ne bude samo Jože Dan video, već prekretnica, jer u trenutku kada izaberete da stavite Boga na prvo mesto, tada vaš život počinje da se uzdiže u sve ono što je On stvorio da bude. Prva zapovest i dalje je prvi prioritet. Kada je Bog dao 10 zapovesti Mojsiju, prve reči koje je izgovorio bile su ove: nema ćeš drugih bogova osim mene. Izlazak 20, razmislite o tome. Pre nego što je rekao bilo šta o ubistvu, laži ili preljubi, On je stavio do znanja: stavi me na prvo mesto. To nije bio običan predlog. To je bila božanska zapovest od Tvorca neba i zemlje, koja je postavila temelj za svaku drugu zapovest koja će uslediti. Ali evo izazova. Mi ne obožavamo zlatne tele kao drevni Izrael. Naši idoli su mnogo suptilniji i često opasniji. Oni su obučeni u ambiciju, karidžeru, uspeh, veze, čak i služenje. To su stvari za koje kažemo da su nam potrebne da bismo bili srećni ili ispunđeni. Ali istina je da je sve što volite, čemu verujete ili čemu služite više od Boga idol. I idoli ne izgledaju uvek zlo. Ponekad izgledaju kao snovi. Ponekad liče na ljude koje volimo. Ponekad čak liče na nas same. Živimo u svetu koji propoveda važnost sopstvene ličnosti, samopromociju i samostalnost. Ali evanđelje nas poziva na nešto mnogo dublje. Samoodricanje radi toga da bismo poznali Boga potpunije. Isus je rekao u Luki 14, 26 do 27 da ako neko želi da ide za njim, mora da ga voli više od oca, majke, supružnika
деце чак и више от свог живота. То nije poetska preuveličanost, to je Isus koji nas podsjeća da ići za njim ne podrazumeva samo odlazak u crkavu ili činenje dobrih dela. To je radikalna odanost. Stavljanje Boga na prvo mesto nije samo pitanje prioriteta. To je pitanje položaja. On ne želi da bude prvi na tvojoj listi. On želi da bude u centru tvog života. Kada je Bog zaista prvi, sve ostalo nalazi svoje pravo mesto. Tvoj brak se jača, tvoj se umiruje i tvoje srce postaje velikodušnije, ne zato što život postaje lakši, već zato što teret više nije na tebi. On je na njemu. I to je prelepa ironija predaje. Što više svog života daješ Bogu, to više njegovog života primaš za uzvrat. Kada srušiš idole i postaviš Boga tamo gde mu je mesto, na prestu tvog srca, počinješ da doživljavaš mir, svrhu i moć, koje ne mogu dati ni posao, ni veza, ni posет. Zato danas pogledaj iskreno svoj život, ne svoje reči, već svoje puteve. Šta vaše postupke govore o tome ko je na prvom mestu? Jer prva zapovest nije zastarela, ona je večna i još uvek je jedini način da živite život koji zaista uvažava Boga. Drugo, tražiti carstvo pre svega ostalog. Ali tražite najpre carstvo Božije i pravdu njegovu i sve će vam se ovo dodati. Matej 6.33. Ove reči su došle pravo iz usta Isusovih. A on niđe rekao: traži Boga kada imaš vremena ili ga dodaj na svoju listu obaveza. On je rekao: traži ga prvu. Ali, budimo iskreni, većina nas se budi sa milionom stvari koje već traže našu pažnju. E-mailovi, deca, računi, sastanci, društvene mreže i negde između sveg tog haosa. Pokušavamo da uguramo brzu molitvu ili da pročitamo stih na telefonu pre nego što zaspimo. Ali nas Isus nije pozvao da ga uklopimo u svoj dan. On nas je pozvao da svoj dan izgradimo oko njega. Tražiti ga prvo znači početi prvo, ne zato što je to zakonski, već zato što je to odnosno. To znači probuditi se i reći: pre nego što uradim bilo šta drugo, Bože, želim tebe. Ne radi se samo o čitanju Biblije. Radi se o susretu sa onim koji ju je napisao. Ne radi se samo o molitvi. Radi se o izlivanju svog srca Otcu pre nego što svet pokuša da ga oblikuje. Setite se Danila, kada je donet zakon koji je zabranđivao molitvu bilo kome. Ali car Danilu se nije pokleo. Ušao je u svoju sobu, otvorio prozor prema Jerusalimu i molio se baš kao i uvek. Nije dozvolio da mu strah ili kultura prekinu potragu za Bogom. I šta se desilo? Bog je zatvorio usta lavova da bi ga zaštitio. To se dešava kada najpre tražite carstvo. Bog se bori, vodi bitke za kuženi ne znate da dolaze. Isus je obećao da će nam, kada najpre tražimo carstvo, sve ove stvari, naše potrebe, naše brige, naša budućnost biti dodate. Nije rekao da ćemo živeti u luksuzu ili da ćemo izbeći patnju, ali je obećao da će Bog pružiti zaštitu i snagu, jer kada prvo tražimo Boga, prestajemo da tražimo manje važne stvari. Zato, nemojmo se samo nazivati vernicima, već hajde da živimo kao tragači. Hajde da preuredimo svoje rasporede, či ponovo usmerimo svoja srca i kažemo: Gospode, pre svega, to si ti tvoje carstvo, tvoja volja, tvoj put. Jer je život koji prvo traži Boga, život kojim Bog upravlja na načine koje svet nikada neće razumeti. Broj 3. Verujte Božjem planu više nego svom. Verujte u Gospoda svim srcem i ne oslanđajte se na svoje razumivanje u svim svojim putevima. Priznajte ga i on će ispraviti vaš put. Priče 3.56. Ako je stavljanje Boga na prvo mesto temelj, onda mu je verovati način na koji na njemu gradimo. Ali ta vera nije uvek laka, jer verovati Bogu znači predaju, a kontrola i predaja uvek nešto kuštašu. Vaš ponos, vaš vremenski okvir, vaši planovi. Živimo u svetu koji nas uči da sami sve rešimo, da se više trudimo, da napredujemo dok ne uspemo.
Ali Biblija uči nešto radikalno drugačije. On nam govori da pustimo, ne da budemo pasivni, već da prestanemo da se pravimo da smo autori priče koju može da napiše samo Bog. A to je za većinu nas zastrašujuće, jer mi želimo garancije. Želimo da vidimo celu mapu pre nego što napravimo prvi korak. Ali Bog kaže, uzdaj se u mene svim srcem. Ne možete staviti Boga na prvo mesto, a i dalje zahtevate da On prati vaš plan. Ne možete reći, neka bude volja tvoja, i dalje držati volan svog života. Vera nije samo verovanje u Boga. To je verovanje da je njegov put bolji, čak i kada deluje sporije, teže ili manje logično. Avram je verovao Bogu kada mu je rečeno da napusti svoju domovinu bez ikakvog odredišta na vidiku. Josif je verovao Bogu u zatvorskoj čeliči pre nego što je ikada sedeo u faraonovom dvorcu, a Isus je verovao Ocu, čak i dok je znužio kapi krvi u Gecimaniji. Bog ne daje uvek objašnjenja, ali uvek daje sebe. A to je više nego dovoljno, jer kada zaista veruješ da je On dobar, prestaješ da imaš potrebu da razumeš sve. Potrebno ti je samo da znaš. On te vodi. Poverenje menja tvoj stav. Ono pretvara brigu u obožavanje. Ona pretvara strah u veru. Pretvara haos u mir, ne zato što se vaše okolnosti menđažu, već zato što se vi menđate. Možda vam Bog da nas šapuće. Prestanite da pokušavate da sve shvatite. Prestanite da tražite svoje razumevanje. Dozvolite mi da vas vodim. Poveravanje u Boga nije slabost, to je mudrost. To nije slepo. To je duboko ukorenjeno u saznanju da je onaj koji je stvorio zvezde više nego sposoban da oblikuje vašu budućnost. Dakle, ako zaista želite da stavite Boga na prvo mesto, počnite ovdje. Odlažite svoj plan, otvarite ruke i ricajte iz srca. Bože, više vjerujem u Tebe nego u sebe. Broj 4. Biranđe Boga u svakoj odluci, velikoj ili maloj. Stavljanje Boga na prvo mesto ne dešava se samo u velikim trenucima. To se otkriva u malim, u tihim neprimećenim izborima, na raskršćima koja niko drugi čak i ne primećuje. Svakog dana donosimo stotine odluka. Šta da kažemo, kako da reagužemo, gde da provodimo vreme, koga da stavimo u prvi plan. I u svakoj od tih odluka biramo ko će sedeti na prestolu naših srca. Bog želi da bude deo svake odluke, ne samo velikih životnih koraka, već i u njih svakodnevnih, jer male stvari oblikuju velike. Pismo kaže u Jakovljevim poslanicama 1.5. Ako nekome od vas nedostaje mudrosti, neka moli od Boga koji svima daje velikodušno i bez zameranđa. To znači da Bog želi da vas vodi. On nije udalžen niti ravnodušan. On se naginđe čekajući da vas vodi, ali mi moramo da pitamo. Prečesto tražimo Boga tek nakon što smo već doneli odluku i obično kada ta odluka pogrešno krene. Ali stavljanje njega na prvo mesto znači da ga pozovemo pre nego što se odluka donese. To znači moliti se pre potpisivanja ugovora, tražiti mudrost pre ulaska u vezu, tražiti sveto pismo pre nego što formirate mišljenje, čekati na njegov mir pre nego što krenete dalje. Bog ne želi da bude vaša poslednja opcija. On želi da bude vaš prvi savetnik. Razmislite o Isusu. On se često povlačio na usamljena mesta da se moli, iako je bio sin Božji. Pre nego što je izabrao svoje učenike, pre nego što se suočio sa krstom, pre nego što je učinio čuda, on je tražio volju Oca. Ako je Isusu bila potrebna takva veza pre donošenja odluka, koliko je onda potrebna nama? I evo lepe istine, što više birate Boga, to ćete ga jasnije čuti. Što ga više uključujete, to ćete biti sigurniji u njegov glas. Odluke neće biti toliko opterećujuće, jer ćete znati da ne hodate sami. Stavljanje Boga na prvo mesto u vašim odlukama znači da verujete u njegovo vreme kada ste u iskušenju da požurite. To znači da se pokoravate njegovoj reči čak i kada vaši osjećaji vuku u drugom pravcu. To znači da živite sa svakodnevnom svešću da Sveti Duh živi u vama i da je On spreman da vas vodi na svakom koraku.
Зато пре него що покренете, говорите или заберете, застаните, молите се, слушайте. Дозволите да се постави питание, дали е ово Божje najbolje или само моя идежа. Зато що kada доносите одлуке са Богом, ви не само да избегавате каянже, веч градите живот коđi угаđa небу. Брoj 5. Žrtva je istinska mera onoga koje je na prvom mestu. Ljubav bez žrtve nije ljubav, a predanost bez cene nije prava predanost. Ако заиста желите да знате ко или šta je na prvom mestu u vašem životu, pogledajte šta ste spremni da se odreknete, jer je ono čega se najviše plašite da izgubite verovatno na prestolu vašeg srca. Stavljanđe Boga na prvo mesto ne zahteva samo vaše reči. To zahteva vašu spremnost na žrtvu. Od samog početka Biblija nam je pokazala da istinsko obožavanje nešto košta. Avramu, čoveku ogromne vere, bilo je zatraženo da žrtvuje svog voljženog sina, Isaka. To nije imalo smisla. Činilo se nemogućim, ali Avram je poslušao ne zato što je želeo da izgubi Isaka, već zato što je više verovao davaocu nego daru. I neposredno pre nego što je nož pao, Bog je intervenisao. On je obezbedio ovna. On je uvažio srce. I za žrtve Novi Zavjet nam daje kanačnu sliku žrtvinje ljubavi. Isus Hristos, on nije samo stavio očevu voljžu na prvo mjesta. On je živeo njom, disao njom, umru za nju u Gecimanskom vrtu. Znajući za agoniju koja ga je čekala, on je ipak šaputao: ne moja volja, već neka bude tvoja. To je najdublji izraz stavljanđa Boga na prvu mestu, ne samo kada je to povoljno, već i kada vas to košta svega u životu. Bog možda neće tražiti nešto dramatično. Možda neće tražiti vaš život, ali će tražiti vašu odanost. Možda će tražiti od vas da ostavite greh iza sebe. To je udobno. Možda će tražiti od vas da se udalžite od odnosa kođi vas udalđavaju od njega. Može da zatraži tvoje vreme, tvoj novac, tvoje snove, ne da bi ti nešto uzeo, već da bi te preobrazio, jer svaka žrtva učinjena za njega biva ustred srećne večne nagrade. Isus je rekao: ako ko hoće da ide za mnom, neka se porekne sebe, neka uzme krst svoj i pođe za mnom. Luka 9:23. To nije poetičan jezik, to je poziv na delovanđe. Stavljanje Boga na prvo mesto često će ići protiv vaših osjećanđa. To će ispitati vašu veru. To će zahtevati da kažete ne stvarima na koje drugi kažu da. Ali kada je Bog na prvom mestu, poslušnost postaje vaš odgovor, a ne samo obaveza. Zato se zapitajte, čemu se držim za šta Bog možda traži da se predamo, jer je žrtva mesto gde vera postaže stvarna. To je mesto gde vaše reči postaju obožavanje i gde vaše srce govori Bogu: vrediš više od svega. Moram da navedem 6 plod stavljanđa Boga na prvo mesto: mir, snagu i svrhu. Da budemo jasni, stavljanđe Boga na prvo mesto ne znači da zaslužujete njegovu ljubav. To znači da postavite svoj život da primi ono što je on već pripremio. I kada to učinite, plod je neosporan: mir. Snagu ne možete objasniti. Niste znali da imate svrhu. To se uzdiže kao jutarnje sunce i odbija da se pomeri. Svet obećava sreću, uspeh i ispunjenje, ali samo po svojim pravilima. Goni više, radi više, još više, a ipak milioni i dalje osjećaju prazninu, anksioznost, gubljenje. Zašto? Zato što kada Bog nije na prvom mestu, ništa drugo ne zadovoljava, ali kada jeste, sve se menđa. Isaidža 26:3 kaže: sačuvat ćeš u savršenom miru one čiđi je čvrst, jer uzdaju u tebe. To nije teorija, to je istina. Kada je Bog vaša sigurna luka, oluže mogu besneti, ali vi nećete sagrešiti, jer se mir ne nalazi u odsustvu problema. Mir se nalazi u Božoj prisuti. A ima i više, kada staviš Boga na prvo mesto, ne samo da preživljavaš, već hodaš u moći, isto i onoj moći koja je vaskrsla Isusa iz groba, koja živi u tebi. Ta moć ti daje hrabrost da kažeš ne grehu,
снагу да упростиш къде е тежко и отпорност да се подигнеш къде те живото бори. Престаеш да живиш за одобрение и починеш да живиш и с идентитета, potpuno utemeljeno ku tome ko si u Hristu. Onda dolazi svrha. Toliko ljudi luta životom, pitajući se zašto sam ovde, za šta sam stvoren. Ali odgovor ne dolazi iz testa ličnosti ili karižernog puta. Odgovor dolazi od Tvorca. Kada najpre tražite njegovo carstvo, vaše oči se otvaraju za misiju koju on ima za vas. Vaš posao postaje više od plate. Vaš dom postaje služba, vaša bol postaje platforma, ceo vaš život postaje platno za njegovu slavu. I da ne zaboravimo, kada Boga stavite na prvo mesto, on se pobrine za sve ostalo. Sam Isus je rekao, sve će vam se ovododati. Matej 6:33. To ne znači da nikada nećete imati iskušenja, ali znači da im nećete biti sami izloženi. Ići ćete sa obezbeđenjem, mudrošću, božanskom blagonaklonošću, jer ste se uskladili sa Bogom koji vidi, zna i obezbeđuje. Dakle, ako tražite mir, ako učajnički želite jasnoću, ako ste umorni da živite za stvari koje ne tražu, počnite ovde. Počnite tako što ćete Boga staviti na prvo mesto, ne samo u teoriji живець i u praksi, i posmatrajte plodove te odluke. Preobrazite sve. Broj 7. Kada ne uspete da stavite Boga na prvo mesto, blagodat vas ipak vraća. Budimo iskreni. Не uvek uspevamo. Odvraćamo pažnju, jurimo za stvarima za кожима не bismo smeli. Stavljamo ljude, status i udobnost na mesta koja zaslužuje samo Bog. I ponekad to ni ne primetimo, sve dok se sve ne počne raspadati. Ali evo dobre vesti. Božja blagodat je veća od vašeg neuspeha. Lepota Evanđelja nije u tome što mi uvek stavljamo Boga na prvo mesto, već u tome što, kada to ne učinimo, on ipak dolazi po nas. On ne odustaje, ne odlazi, še ne sedi u rađu sa skrštenim rukama, čekajući da se očistimo. Ne, on trči, traga, obnavlja, jer je Božja ljubav neumorna, a njegovo milosrđe novo svakog jutra. Pomislite na Petra. Hađio je sa Isusom, jeo je s njim, gledao ga kako čini čuda, a ipak, kada je došao pritisak, Petar ga je 3 puta porekao. I šta je Isus uradio nakon svog vaskrsenja? Nije posramio Petra, nije ga diskvalifikovao. Pozvao ga je po imenu, sreo ga na obali, skupio mu doručak i postavio jedno pitanje. Da li me voliš? I sa svakim da, Isus je obnovio Petrovu dušu i ponovo potvrdio njegovu svrhu. To je blagodat, to je iskupljenje i taj isti poziv je upućen i tebi. Možda si zalutao, možda Bog već dugo nije bio prvi u tvom srcu, ali ako sada dišeš, to znači da nije prekasno. Otac i dalje čeka ne sa osudom, već sa raširenim rukama. On ne traži od tebe da budeš savršen, on traži da se vratiš, da se ukreneš, da uskladiš svoje srce i započneš iz početka. Stavljanje Boga na prvo mesto ne znači da nikada nećeš pasti, već da se iznova i iznova vraćaš jer znaš gde je tvoj istinski dom. To znači da prepoznaš da Božja ljubav ne koleba u zavisnosti od tvog ponašanja. To je utemeljeno u njegovom karakteru, a njegov karakter je veran, opraštajući i žestoko posvećen tvojoj duši. Zato ne dozvoli sramuti da te drži dalje, ne dozvoli krivici da podigne zid između tebe i onoga koji je dao sve za tebe. Upravo sada, u ovom trenutku, možeš da izabereš da se vratiš, ne kao sluga koji moli za mrvice, već kao dete koje je dobrodošlo za trpezom. Bog još nije završio sa tobom, ni blizu, i ako si pogrešio što ga nisi stavio na prvo mesto, blagodat te i dalje zove nazad. Zaključak. Stavljanje Boga na prvo mesto nije zadatak, već način života. Na kraju krajeva, stavljanje Boga na prvo mesto nije samo duhovna lista, obaveza, već stav srca, način života, svakodnevna odluka da se kaže Bože pre svega to si ti. Ne radi se o savršenstvu, već o traganđu, ne o religiji, već o odnosu.
Той е будженже сваког jutра и изнова избор да ga поставите у център своих мисли, свог времена, своих поступака и своя любави. Живот е пун буке, пун притиска, пун гласова, коđи вам говоре да све ставите у приоритет осим Бога. Али ви можете да изаберете когато шете слушати. Ти бираш šta е най-важнije. И kada изабереш Бога, kada ga zaista staviš na prvo mesto, не чеш само преживети, već ćeš početi da napreduješ, hodat ćeš u miru, kuđi se ne može poremetiti. U svrsi kođu ti niko ne može ukrasti i u moći kuđa ne dolazi od tebe, već teče kroz tebe. Istina je da sve ostalo, za čim žudimo na kraju ne stađe. Novca, slave, aplauza, udobnosti. Čak ni dobre stvari kao što su veze. Uspeh ili ciljevi nikada ne mogu poneti težinu tvoje duše. Samo Bog može. Samo On može sve da drži na okupu kada se sve ostalo raspadne. Pa šta ćeš sada da uradiš? Da li ćeš se vratiti na uobičajeni život, uklopivši Boga kad ti odgovara? Ili će ovo biti dan kada tvoje srce promeni smer? Dan kada ćeš srušiti svaki idol? Dan kada ćeš predati svaki plan? Dan kada ćeš reći drhteći, ali predanom verom: Bože, ti dolaziš prvi. Više ne bude na pola, više ne bude delimične vere, sve od mene, za sve od tebe. Jer kada je Bog na prvom mestu, sve ostalo nalazi svoje mesto. I kada On zauzme presto u tvom srcu, tvoj život počinje da se kreće u ritmu sa nebom. Baš ovde, baš sada. Možeš da izabereš. Možeš da započneš to putovanje. Ne nekad već danas.